kakav idiot. To ja stojim iza toga da je čovjek koji je ove sve reči za mene rekao, to je on. On je već od početka igra reality kao i ona. Kao svima vama priča. Ti imaš pravo na to. Ne, ali svima vama priča kao kao jauče, znaš. On je mislio ako je Slobara danas bio keco takav, da će on biti isto takav, ali on tu nema ni karizme, ni energije, ni nešto da bi mogao da govori ispred kamere, da nešto govori ovako kao što je bio Sloba i što je bilo prvo na početku. Lik ćemo... Tri puta su se poljubili, evo da bilo. Da, jesu. Tu ispred, kada je bila igra. Znaš kako je bilo? Posle onog filma, kada smo ja i car, on je rekao da mora ići opet drvetu, da bude onaj film da snimamo Rocky Balboa i da će ona biti moja žena. Kad ja njega pobedim, pa ona dođe i ja nju poljubim. I ona je rekla, a kako će to biti? Ja ću rekao, pa morat ću te poljubiti, kao ti si moja žena. A kako će to biti? Aj pokaži. I onda sam došao i poljubio se. Opa! Tako je bilo. Tako je on. Da su se oni poljubili, poljubili usta, to nisam videla. Ali da mi je rekao to pet osoba, isto to veće. Ne rekli. Opet sam poljubio ono što sam te pustio, mi se približi dva dana. Zašto? To je to. Pomirim se s tim, ustanem i kažem da ja sam debil, pustio sam da mi se približi dva dana. Možete svi da mi... Što sam još radila za jedan dan? To je to. To je samo toliko ću treći. Idemo, kaže meni Mina, vidi ono, vidi ono, ja se ovako okrećem. Mima i Gruja su imali nešto, neko... Nije, mislim da je bila Gedora. Pa što je? Tako je Mina rekla i mislim da su imali akciju neku ispod... Pa ja sam jutro svidio šta je, jutro zajedno spavali. Ispod ukrivača. Jutro su zajedno spavali, ništa to. Eto, poslije njegovo vređe na tebe. Kako može da bude sa njim tako pristati? To zato što ga volim. Volim da je. Nismo se ni pomjerili na ništa. Pa jel ćete? Pa neće. A bi ti voljela? Kažu, Ljana? Da. Pa da. Šta si mi rekla u pušionici? Da si ti Mimi očigledno igra. I da sam ja 100% sigurna da se ona samo sa tobom igra. Navedi zašto, šta si mi rekla, pitam ti. Pa i da je ona očigledno tražila samo neko ko je zauze, da je to u početku bio Bane Čola, kada je ovdje pisala Bane, da je htjela njemu da rastori vezu, kada nije uspjela, onda je jednom prešla na tebe. I da je to sve njem plan da bi se istakla što više, da se malo zanela, to je neko moje mišljenje. Da li ima pravo Gruja na svoje mišljenje? Naravno. Jesi odran? Isti ološ. Ja znam da je on sve to rekao u arbitru. To je bilo sinoć ovdje, što je on povređen. Jutro su 5 sati, da si ološ, da si ološ na svijetu. Znaš kako priča za stolom, kako je odron, kako je ruku, kako je neko ta mama dođe u krevet i leži i mazi se s njom. Oni danas pokriveni preko glave, drnda se tamo krevet i on dođe meni jučer priča, ne znam šta da radi, kuka mi u pušnju. Ja budala! Ja još budala, fina, njemu pričam još kako žena, jer sam ja s njegom žena pričala ono. Trošim vremena na dve budaletine ovdje. Da mi svoj imaju razgovor. Ma koji razgovor ovdje? Pokriveni glavom, pitate se tamo, bio mi će lagani peting ono. Ne, nije bilo ništa, nije bilo ništa. Za svako se vodi, svako. Za mene se vodilo jednom, a nije se vodilo pet puta i nije kad je neko krenuo da iznosi nešto loše, meni nisam uskočila u krevet, razumeš? Da bi ga zaustavila da priča o meni. Odakle mi je prsten, odakle ovo, odakle ono. Tako da nemoj se ti meni mešaš sada. Sada razgovaram sa njim, ne razgovaram s ovom. Da li je tebi Grujo preče? I šta ti je preče? Samo ne. Odnos sa svojom suprugom da ga dovedeš do nekog odnosa koji...